ja bih rekao, jedna korektna utakmica u kojoj nismo videli ono što smo očekivali s obzirom na plasman na tabeli. Ni od naših, ni od vaših igrača. Očekujem vaš komentar. Naročito mi u prvom vremenu smo mnogo loše izgledali. Dug je put, ja mogu da razumijem i te stvari. Imali smo problema i sa povredama i stvarno da smo u nekom, naročito prošle nedelje, tako da smo u nekom ovako lošem ritmu bili, naročito prvo poluvreme. I izrazito loš šut mojih igrača, ja mislim, ne znam, nisam gledao statistiku, znam da nismo prvo poluvreme pogodili ni jednu trojku. Mislim da je tako i ostalo do kraja. I to je mali broj poena koji smo postigli, to je 63, ali šta da kažem, zamerio bih samo mojim igračima što mi nismo u dobrom ritmu ušli prvo poluvreme, nismo napravili, ja mislim da nismo izašli ni jednu četvrtinu iz bonusa. E to je ovako što bi mogao najviše da im zamerim. Idemo dalje, pa vidjet ćemo što ćemo. Prvi put igrate u Pirotu, utisak vaš? Nije, ja sam igrao samo ovdje sa... Mislim, ekipa Klika. A Klika, da. Od ovo odlično, mislim, šta da vam kažem, za razliku od naše hale, makar je to. Dobro, korektna atmosfera, korektna igra. Ne, sve je korektno, sve je korektno. Oni su odigrali vrlo dobru utakmicu protiv nas u Arilju. Jesu. Jesu, to je baš bila njihova prva od onih boljih utakmica u seriji koji su posle napravili. Vi ste ih razigrali. Baš tako. Mi smo im dali, posle su imali napravili jednu seriju. Čak sam očekivao da će imati bolji rezultat nego što sad imaju, ali eto što je.